Konačno se obavlja licitacija državnog zemljišta i za opštinu Žitište. Dugo se čekalo da stigne saglasnost nadležnih republičkih organa da bi opštinska komisija za licitaciju raspisala oglas za preostalih 2800 hektara obradivih površina. Treba napomenuti da je prethodno već izvršena raspodela onima koji na državnu zemlju imaju pravo po osnovu prava prečega. A stiče se utisak da ovogodišnja licitacija državne zemlje nije predmet većeg interesovanja iz razloga što je stigla veoma kasno. Pa izuzetno je kasno sad. Licitacija zemlje u martu mesecu, znači to je izuzetno kasno. Kao prvo, zemlja je trebala već da bude i uzorana i spremljena za polovičnu setvu, a kamoli sad tek da se radi neka redukovana obrada, što samo prouzrokuje neki gubitak ili neku smanjeni rod. Vođenom prošlogodišnjeg suše, ako nas i ove godine to zadesi, mi smo u totalnom minusu. Ovde smo na licitaciji, čisto da ne bi bilo da se nismo pojavili, ali moj komentar na ovo sve da je ovo sramota, jedna velika. Ne znam ko je odgovoran, ne znam šta se dešava, ali vidite datum, vidite vreme, znači uzimamo, evo ga, 1. mart uzimamo u zakup njive koje plodored nije ispoštovan već godinama, to su sve uglavnom suncokretišta, korita reka, ono najlošije što postoji u našem ataru. Sve manje zemlje za ratare? Ne manje, nego je više ni nema. Znači, mislim da smo ovde onako baš stavljeni na dno, da ja kažem. Znači, em je ostalo najgore, mi se ni za to ne bi bunili. Nama bi i to bilo dobro, jer to je naša profesija, mi to radimo. Ali mislim da ne može niko da mi da opravdanje zašto ovo nije bilo jesenas. Zašto nije bilo jesenas da bi zasijali pšenicu, jer ovo svesno svi ovde ljudi, znači svesno idu u gubitak. Znači idemo u gubitak 99%. Ali opet vam kažem, razlog zašto uzimamo tu zemlju je da ne bi posle bilo da mi ne možemo da je obradimo, pa nam treba neki strani investitor ili ne znam neki investitor da uradi tu zemlju i da im to posle bude onako neki adut. Eto, tu smo, ali kažem vam, niko ovde nije srećan od nas, verujte. Mićo Pribišić, predsednik Komisije za licitaciju državnog zemljišta opštine Žitište, veoma ažurno sa članovima komisije obavlja licitaciju preostalih površina državnog zemljišta, koja je slabije kvaliteta. Licitacija se obavlja za sve katastarske opštine, osim za Banatsko-Višnjićevo. Teritorija opštine Žitište raspolaže sa nekih malo manje od 7000 hektara državnog zemljišta. Godišnjim programom za izdavanje u zakup je predviđeno 6200 hektara. Od tog broja po pravu prečeg na osnovu infrastrukture je izdato 850 hektara, po pravu prečeg na osnovu uzgoja životinja 2500 hektara, tako da je za samo javno nadmetanje ostalo 2882 hektara. Čujemo da je zemlja malo lošije kvaliteta. Prosječan kvalitet zemljišta na teritoriji opštine Žitište jeste treća klasa. Postoji prve i druge, dosta, a postoji i lošijih klasa. Zbog čega se zemlja izdaje samo na godinu dana? To je preporuka Ministarstva i Uprave za zemljište, pošto je u postupku restitucija i povraćaj, tako da mi svake godine imamo manje površine zemljišta u odnosu na prethodne. Prosečna cena je oko 161 evro, to je treća klasa, tako da prva klasa je 190 i nešto. Šta mislite o kvalitetu zemlje koja se izdaje? Pa naša zemlja sad trenutno što je ostala ovde je probrana zemlja skroz. Znači, najbolja zemlja je data stočarima koji su dali zemlju u podzakup, koji uopšte ne rade tu zemlju. Nama ratarima koji smo preostali tu je uopšte neprihvatljiva zemlja. To je već, ne znam, peta, šesta klasa zemlje, proleće, znači, jako loše. Eto, mi to čisto uzimamo da obradimo, da nam ne bi došao neko drugi sa strane u naše selo, da kaže da smo mi u selu nesposobni da uradimo to malo zemlje što je preostalo za licitaciju. Licitacija je predviđena da traje 3 dana, a ako je suditi po prvom utisku koji smo zabeležili za katastarske opštine Žitište, Banatski Dvor, Tordi, Novi Itebej, taj posao biće završen u predviđenom tehničkom roku, mada ostaje onaj utisak sa početka priče. Da ovakve licitacije kasne i po 6 meseci, što ozbiljno dovodi u pitanje dalji smisao njihovog održavanja pod ovakvim uslovima i mimo agrotehničkih rokova.